Да, все, показатель, что играете. То игра у кого-то проживляет. Вы проживляете и вот радите куче, дворце и слышно. Ovdje pod očim napada vas zombi koje morate ubiti. Sada je počeo Dašo, pokazat ću ovom tutorialu kako nešto izgraditi i napraviti neke stvari. Evo, sada, kako bi svoj temar stiknete, to vam je ovo. Idete ovdje i sada razbijete nekoliko drveta. Kuće možete raditi na stablima, tlu, brdima i tako. Sada uzmete drvo i napravite ovako. Kada uzmete drvo, posložite ga ovako ovdje i napravit ćete radni stol. Uzmete svoj radni stol, odaberete mjesto gdje ga želite postaviti. Evo na primjer, ja ću ga ovdje postaviti. Sada uđete u njega i sada na primjer, ako želite nešto napraviti. Pošto meni treba štap, ja ću napraviti štap. Evo ovako, stavljate ovako, ja ću uzeti dosta štapova. I sada, ostavite ovdje, sada uzmete ovako štapove i ovako ovo poslažete. Ako želite napraviti sjekire, sada napravite ovako. Uzmete i sada to imate. Sada vam je puno lakše kopat stabla uzmeti i tako. Sada ja ću nekoliko stabla uzeti za izgradnju svoje kuće. Evo, tu su stabla. Sada ćemo napravit ćemo još parovi. I sada idemo krenuti izgraditi kuću. Evo, na primjer, ja ću izgraditi, evo tu. Te ja, pošto ako tek počnete, ne trebate izgrađivati veliku kuću, nešto malo napravite i možete staviti svoje stvari i nešto slično. Ja sam ovako napravio. Ovo što moćemo razviti. Ovako razvijete što vam nije potrebno. To ćemo kad se dobro. Sada ovako nastavite graditi svoju kuću. Ovako napravite nešto ovako. Pošto mi je pojedinstavno stablo, uzet ćemo ga još. Kasnije, kada napravite svoju kuću, možete, ako imate previše stvari, sve vaše zemlje pun, pokazat ću vam kako napravite skriju i kako u nju možete sprediti stvari. Sada opet to uzimamo. Zapravo moramo nešto ograditi. Sada ovako uzmete i nastavite sa svojom kućom. Ovo je svašta nekako. I ja pošla ovdje me sam. Mislim da će ovo biti dovoljno za ovo sada što nam je ostalo. Sada krenete tu. Tako. Evo, ovo će biti dovoljno. Krenut ćemo kasnije sa granici. Ovo ću vam raditi. I sada ćemo krenuti i napraviti vrata.
vrata jednostavno možete krasati, a postaviti možete gdje hoćete. Evo, ja sad ovdje postaviti pa ću ovo tu napraviti. Sada ću uzeti ovo i uzmete ovo tu, bilo koje samo, i ovako napravite. Evo, to su sad dobijete vrata, to su drvena vrata. Ovo pošto tu neću da bi ostaje vani, sada kad smo već napravili cijelu kuću, ovo ću ti reći da bude ovako. Moramo napraviti. Tu ćemo postaviti vrata, zato jer ako vas zombi napadaju, oni mogu razbiti vrata ili nešto slično, pa tako da kad napravit ćemo mači, tako se možemo braniti od njih. Osim zombija mogu vas napasti strijelci i kliperi. Evo ga, uzeti ćemo naše drvo što vam treba. Sad polovako uzimate ovo. Vaše vidu, ovako napravite. Evo ga, to je to. Sada ću ovo iskopati. Da bi bude lakše, ću staviti ovdje. Uzet ću štapove i smrekine daske i napravit ću drvenu lopatu. Stavljavanje je puno lakše razbijati jer ide jako brže. Vidite? A vi isto možete napraviti dijamantnu lopatu od zlata, možete čak i od kamena. Ja ću sada, pošto sam sada napravio drveni kramp, kada ga napravim, ja ću uzeti ga i ću malo ću kopati kamenja i tako ćemo dobiti i tako možete dobiti jedino kamenja. Evo ga, drvo. Dođite do vaše kuće. Ovako, i sada možete napraviti krov. Krov isto možete napraviti u puno raznih oblika, kako bi želite naprijed, možete napraviti fotkasti, šiljasti i tako. Evo škvalo pa će sviti ne postati, ovo ćemo već morati ići po kamenja, ali sad samo dok još napravimo krov, onda ćemo kasnije vidjeti što još treba. Evo ga. Tu drvo. Evo, ovo će biti dovoljno na krov. Sada otiđete da opet u vaše kuće. Otvorite vrata. Znači, moram je svoje zatvrte. Ovako idete. Evo ga. To je tako. Sada idemo napraviti drveni kramp. Sada će biti puno lakše kopati kamenja. Evo sada počnete lako kopati. Naprimjer, kako je vama najjednostavnije, možete otići ovako pa kao da radite neke male skrave da se možete ponovo vratiti. Ovako. Kao da radite neke male skale da kopate u dubinu. Evo sada, pošto su već došla kamenja, ja ću uzeti kramp i ja ću kopati sa krampom. Treba malo više, sada ćemo napravit ćemo peć, napravit ćemo sve od ovoga i kasnije ćemo uzmati željezo i druge stvari. A dobro, to ćemo kasnije. Još
dobro, dublje i dublje kopate. Pa evo mislim da je dosta kada da možete sve sapratiti. Evo ovo će biti dosta sada. O, kako je prva. Pošto se napravi hvala, možete se ovako vratiti. Sada krenete gore. Budete, imate svoje štapove. Ovo ćete napraviti, sada napravite kramp. Napravite ovo i druge stvari date. Sada da vam vas postavite ima dosta stvari, napravit ćemo peć. Znači to je tako se radi peć. Sada ćemo napraviti kamenu motiku. I još vam moram pokazati kada dolaze zombi i druga čudovišta, morate i napraviti kameni mač. Sada kad smo to sve napravili, treba ćemo ići kopati po željezu. Sada ćemo pokušati da se nađemo, a kad ne nađemo, vidite što se moramo sada. Sada se ponovno vratite za rupe gdje ste kopali. Sada krenite ovdje. Evo ovo tu je šljunak. Znači to vam možda bude i što trebamo da vam bude sve znali kremen. Evo sada ponovno krenite, sada će vam biti puno brzo kopati jer imate kamer, jer vam je ovo od kamera. Evo, i još sam nešto ti je pokazati za kraj. Pokazat ću vam kako možete napraviti brod i čamac kako bi mogli brže ići po moru. Dođite do svoje kuće, idete u nju, dođite do radnog stola i uzmete svoje daško drveta i samo ovako postavljate i dobit ćete čamac. To je sve što sam danas htio pokazati i onda idući put vam pokazati još dosta stvari i vidimo se drugi put.